Kad je obezbeđenja ovog premijera ili brata mu svejedno zakazalo, ako je uopšte zakazalo, i šta je ovo što se sad predstavlja? Neke kriminalne grupe oružane po Beogradu, povezuje se sa ovim prethodnim ubistvom navijača, pa se od toga širi na oružje po celom gradu. Evo, danas smo videli evakuacija zgrade blizu Vučićeve ambasade. Kako je moguće da se sve to dešava kao jedan reality u zemlji u kojoj postoje bezbednosne službe, koje su, koliko ja znam, nekad se zvale tajne bezbednosne službe? Pa ovako, prvo moram da kažem ovo, znači svaka pretnja atentatom ili neke naznake koje pokazuju da je atentat moguć na premijera ili napad na bilo koga, to se mora shvatiti ozbiljno i tu šale nema. Ali, istovremeno, moram da kažem da je u ovoj situaciji, da je država zajedno sa tajnim službama ili sa nečim što one predstavljaju ili sa nekom parodijom tih službi, da je zastrašujuće neozbiljna. Znači, sve što smo čuli ovih dana, mi imamo malo suvislog u tome što smo čuli. Od početka, od kad je prvo, navodno, nađeno oružje na onoj krivini kod Jajinaca, gde je, navodno, kuća premijera, njegovog oca, ne znam koga još, mi smo čuli nekoliko potpuno nelogičnih verzija. Nelogična verzija je prvo, da li je to oružje zakopano ili u nekom automobilu. Kakav je to automobil? Onda smo imali izjave ministra policije koje su do te mere amaterske. Posebno sinoć, prilikom gostovanja u Dnevniku, kad on kaže ne može mi da ga pržimo akumulatorom, to je jedna rečenica za nekoga ko je valjda osumnjičen za nešto. Navodno je na prostoru od 1 kvadratnog kilometra nađeno 97 bezbednosno interesantnih ličnosti. Znači, to je kvalifikacija koja se u službama koristi, bezbednosno zanimljiv. Danas ih već u novinama zovu ubicama, tako da je to... Da, pa da, to je tabulizacija svega toga. I mi imamo sad posle svega, nastala je stvaranje jedne paranoje koja ima u sebi smislo simboličkog vanrednog stanja. Čulo se da je Vulin rekao da je sve to proizvod medijskog linča na premijera. U stvari, ko vrši medijski linč? Medijski linč vrši premijer koji svakodnevno nama drži lekcije o svemu i svačemu. Znači, svaki dan, neizostavno. Da to postaje bukvalno nepodnošljivo. Linčovane građana. Da, to je na neki način medijski linč, jer to premijer ne radi na trgovima, nego putem medija gde je on gospodar vremena, znači on je gospodar prstenova, gospodar vremena, gospodar svega u ovoj državi. I onda se sad, posle svega ovoga, stvorena je jedna vrsta paranoje nesposobne administracije u državi. Mi imamo vrlo sporne pozicije ministra policije, koji kaže da njegov posao nema smisla, ako sinoć je to rekao. Moj posao ima smisla samo dok je tu Vučić. Da, rekao je kada vlada, ja ne znam. I mi ne možemo sad, ako nemamo neke dokaze, da hapsimo one ljude pa da ih pržimo akumulatorima i da tražimo od njih priznanje. Zamislite rečnik ministra policije koji govori o prženju akumulatora. Ja ne znam šta je to prženje akumulatora, to je verovatno neka šok terapija strujom manjeg napona. To je u nekim podrumima se to verovatno... Da, verovatno, ne znam šta se radi, da li to postoji kao praksa, pa nam je on to freudovski otkrio na neki način. I onda, tu postoji još mnogo... I ta patološka vezanost za lice o čijoj sudbini, o čijoj bezbednosti on treba da brine. Pa ne samo to, prvo, ovde se radi o stvarima koje su na više nivoa potpuno nejasne. Pokušava se da se napravi analogija sa situacijom pre atentata na Đinđića, pre uspešnog atentata. Bilo je tamo kod Hale Limes, pa je to Đinđić lično podcenio, kao Vučić je sad podcenio isto ovo, ali mi prvo vrlo često, skoro svakodnevno, dobijemo pitanje na koje, mi dobijemo pitanje kao javnost, na koje treba da odgovori onaj koji postavlja pitanje.
On nas pita šta su to radile službe. Čekaj čoveče, što ti mene pitaš šta su radile službe? Pa, Vučić je bio koordinator rada svih službi bezbednosti. Pre nekoliko dana je rekao da službe rade odlično, da je bezbednost u Srbiji savršena. Onda Vulin kaže, neko mora da nam kaže. On čovjek u vlasti koji ima poziciju da drži lekcije, koji inače govori zastrašujuće nesuvislosti, koje se ne mogu objasniti drugačije, nego da tu postoji problem u definisanju pojedinih stvari i problem u nekim ljudima koji se nalaze na pozicijama koje su očigledno za njih preveliki zalogaj. A mi živimo u takvom ambijentu i mi očekujemo od tih ljudi da rešavaju probleme nas, građana, a nisu u stanju da reše probleme koji se tiču njihove bezbednosti, jer kontrolišu te ljude koji kontrolišu ljude koji mogu da im ugroze bezbednost. To je taj začaran krug gde nas oni sad, gde nas vlast i njihovi satrapi, ovi ljudi koji su tamo, koji su Vučiću kao najbliži, koji su najservilniji prema njemu, pokušavaju da obrazlože kao napad na državu. Napad na državu ne vrši niko drugi, nego država sama. Znači, službe bezbednosti koje znaju koje je to, ali navodno ne žele da otkriju ili verovatno učestvuju u tome. Znači, imamo spregu. S druge strane, očigledno je da postoji sprega političke i realne mafije. Pa tako. Da, na svim poljima. Na svim poljima. Pa tako da je politika sišla u podzemlje, a mafija se popela na vlast. Pa tako imamo sad grupu takozvanih huligana za koje je premijer priznao da država protiv njih ne može da učini ništa. Imamo siledžije koji biju koga god hoće, bezbednost građana je apsolutno ugrožena na svakom koraku. To se čak i snimi pa se objavi na društvenim mrežama. Ne, ali to se objavlja namerno kao model zastrašivanja. Evo, kako će se prođe ako se neko suprotstavi ovim ljudima koji su praktično u svom nasilništvu nepobedivi i onda je tek kad je ubijen Salaj Mutavi, vođa Zvezdinih navijača, onda je Vučić rekao da ne Vučić, nego Stefanović u jednom od svojih antologijskih izjava da je sad Srbija objavila rat mafiji. Ne može da Srbija objavi rat mafiji. Ako Srbija objavi rat na mafiji, to će biti direktan udar na strukture vlasti. Znači, to je nešto... Se to radi preko medija, kad se inače, recimo, u nekoj ozbiljnoj zemlji, kakvi smo i mi nekad kad su bili, kad su u pitanju bezbednosne službe, da li se to radilo preko medija, ako neko izađe sa takvom izjavom, to je u stvari poruka nekome da objavljuje rat? Pa, ne znam šta znači. Ja mislim da ta poruka je deo agitpropa. Ona je deo vladajuće agitacije i propagande o tome da se tu nešto radi. Mislim, zar nije trebalo kao koordinator da sa službama bezbednosti to reši u tišini, pa kad se to završi, ta borba, pa da onda izađe pa da kaže mi smo ovih dana. Da, ministar policije izlazi sa rezultatima. Znači, mi smo u borbi protiv mafije otkrili smo da postoji udruženje, kako je ranije govoreno, zločinačko udruženje, recimo, s ciljem da se uradi to i to, pa smo u tom smislu došli do nekih saznanja i osumnjičeni za to su ljudi čije će ime saopštiti tužilac. Znači, tužilac za organizovani kriminal koji treba da bude nadležan da se to radi. Ovde ovako imamo apstraktne stvari, načelne. Mi se borimo protiv mafije. Ne borite se vi protiv mafije. Mafija je, ja mislim da je mafija deo sistema i da je mafija nešto, ona hidra, ako se to može definisati kao nešto što ima svoju formu, to nema svoju formu, to je metastaza ovog društva, posebno metastaza države. Znači, borba protiv mafije bi značila autoimuni napad. To je nešto što je jako opasno u ovom trenutku i zbog toga vlast i ni policija nema odgovora na to. Imate mnogo policajaca koji su prepodne u policiji, navodno se bore protiv kriminala, popodne obezbeđuju kriminalce i biju ljude na splavovima i policija nema snage da sa tim ljudima raščisti. Znači, policija kao institucija. Nema, nikoga još nije Stefanović suspendovao zbog toga. To su stvari koje se
u normalnim državama moraju rešavati. Inače, sve drugo dobija jednu otprilike formu da se radi sve što se može uraditi, a da to nije dovoljno i da u tom smislu postoje neke stvari koje država ne može da reši, a onda zatim dolazi do izjave da niko nije jači od države i da će država sve to da reši, a onda se kasnije ispostavi da su od države samo slabiji penzioneri, sirotinja koja ne može se zaštiti i koje ovi uterivači dugova prodaju. Znači, ljudi ne zarađuju dovoljno da plate račune, kad ne plate dovoljno računa, dođu uterivači dugova, prodaju sve iz kuće, a onda prodaju i kuće. Protiv njih se država vrlo uspešno bori. Ali nema naznaka da su da je isti sistem primenjen na ove koji imaju nešto više finansijske i svake druge moći, jer ta vrsta moći je podeljena u skladu sa posjedovanjem novca i materijalnim dobrima. Da, od toga ima koristi, od ovog nema. Kako komentarišeš sve ove neozbiljne reakcije Srba? Evo vidim da i to čitaju na ove vesti koje bi u svakom drugom narodu uzbunile narod. A očigledno da Srbi više nemaju osjećaj za opasnost kad im se kaže da je nešto opasno ili ne veruju. Bilo je, pa imali smo nedavno jedan državni udar, pa smo opet imali skoro u Crnoj Gori, pa sad ovde, valjda od zasićenja tih dramatičnih situacija više i ne možemo da ozbiljno shvatimo neke takve priče. Pa, ja mislim da je to normalna reakcija ljudi koji imaju nešto duha, a među nama je veoma mnogo takvih. Ako se sećaš, za vreme bombardovanja ljudi su se branili od straha, od užasa i od toga što se dogodilo. Branili su se na razne moguće naše, pa i pravljenjem šala na račun onih koji su nas bombardovali, pravljenjem ambijenta da se to preživi, pre svega snagom duha, ako druga vrsta snage nije bila dovoljna. U ovoj situaciji se radi, naravno, ljudi su skloni da često i najteže stvari koje su najavljene, pa i one koje su se dogodile, da u sebi i oko sebe razrešavaju kroz humor, makar to bio i crni humor, i otuda sprdnja. Već sam rekao uz ogradu da sve što se tiče pretnji po ugrožavanju života premijera i svakog druga treba shvatiti krajnje ozbiljno, ali to ne znači da ne treba na osnovu toga i na osnovu nekih gluposti koje vlast praviti sprdnju. Znači, ovde niko ne pravi sprdnju sa životom i atentatom na premijera. Pravi se sprdnja na račun neograničenog broja gluposti koja je sposobna da emituje oligarhija ili klika na vlasti, i ta vrsta sprdnje je neizbežna i ja mislim lekovita. Da li ti misliš da će stvarno Vučić da se povuče iz biroa kako je najavio, pa čak se najavljuje i da će Gašić da ga zameni, pošto je on išao na neki kurs na doškolovavanje? Pa da, ja mislim Gašić završio desetarski kurs. Pa verovatno su ga sad... Dok su bili u Niškoj kasarni, mislim da je Gaša bio na kursu za desetare. A dok su tada... Da, dok su bili u Nišu. Pa ja mislim da ta pozicija, očigledno je da ta pozicija koordinatora, ona nema mnogo praktičnog značaja. Ona ima simbolički značaj, kao premijer kontroliše sve u državi, pa da kontroliše i službe. Pokazalo se da ona ne može da kontroliše službe koje ne mogu da kontrolišu one koji ugrožavaju i samog premijera. Hoću da kažem da su službe konstituisane tako da jedino one mogu da kontrolišu same sebe, ali one to ne žele. Mi ne znamo, znači niko ne zna čak ni vlast, ne zna ni odbor u Skupštini, pa ne zna ni premijer. Šta se tamo u tim službama radi? Koliko tih ljudi ima i koji su njihovi poslovi? I koje su ključne informacije koje su potrebne vlasti ili javnosti da bi te službe opravdale svoje postojanje? Naravno, informacije o tome šta rade službe, za čije babe zdravlje postoje, šta su uradile, šta su otkrile, šta nisu, mogu da daju samo službe, a one će dati samo ono što njima odgovara. Tako da je svejedno, da li je Gaša tamo ili je neko drugi, to nikakvog značaja nema. To ima značaj jedino kao u nekim zemljama kad su posle promena
kad su službe potpuno raspuštene, rekonstruisane i stavljene su pod kontrolu civilne vlasti. Službe u ovoj državi ne žele, one smatraju da bolje od same države znaju šta je dobro za državu. One ne žele da njih niko kontroliše, one žele da one kontrolišu sve. I u tome je suština stvari. Dakle, premijer ne može da kontroliše službe. One mogu da kontrolišu njega. Njih ne zanima ni bezbednost premijera, ni bezbednost bilo koga, njih zanima samo njihov opstanak. Službe su čuvale Jugoslaviju, čuvali su Srbiju, čuvali su zajednicu Crna Gora, sve države su se raspale. Te službe koje su to čuvali su opstale neokrnjene. Znači, osim oni koji su iz službe pobegli u druge službe, u nove države da bi formirale iste takve službe koje vode računa. Po istom modelu, da. Po istom modelu, samo u svom opstanku. To je suština. One marginalno ili na neki način odrečuju još o drugim nekim stvarima, ali pre svega je interes njihov opstanak u tome što one jesu uz privilegije koje nastaju iz misterije o tome odakle njima te privilegije i zašto. Znači, to je ta misterija. Ako misterije nema, neće biti ni tajnih službi. Dakle, to su... To je jedno drugim. Ako se misterija razotkrije, ako vidimo šta je iza toga, kad vidiš nekoga ko izgleda kao... Pa kao što nam je ministar policije u stvari razotkrio svu misteriju kako funkcioniše policija, to smo imali prilike da vidimo. Pa nije, I bio je jedan snimak zanimljiv kad ga parkira novinarka Pinka gde da stane ministar policije, on viče ovde, ona kaže ne, ovde stani i tako, mislim, to je bilo. Ali ovi tabloidi koji tvrde da znaju sve, oni tvrde da postoje neke dve struje u službi bezbednosti, tako da je to već sve polako, kao da neko želi da to već podeli i fizički. Pa ne, ranije dok je postao KOS, takozvani kontraobaveštena služba u vojsci, znači, moramo da znamo da se sve tajne službe ili službe bezbednosti, kako su ili agencije, kako se zovu, one se dele na obaveštene i kontraobaveštene. Znači, obaveštene su one koje prikupljaju podatke o onome što može da ugrozi državu, a kontraobaveštene su one koje treba da spreče da neke druge službe kod nas ne skupljaju takve podatke. Sad, priča o špijunima. Ona je stvorena na nivou ideje o tome šta su bili špijuni 30. godina prošlog veka. Kao ima šešir pa u parku skuplja, pa onda ispod nekog žbuna ili ispod klupe uzme kovertu. Takvi špijuni više danas ne funkcionišu, oni nisu potrebni. Danas rade analitičko-sintetički timovi, elektronsko izviđanje i vrlo retko neko skupi u koverti, kako kaže, onaj flash, kako kaže Vučić, pa nešto da od onog flasha, ali to su zastarele metode. Elektronsko izviđanje omogućuje da se podaci iz tog flasha, da se do njih dođe na drugi način. Dakle, da, od toga je i James Bond odustao. Presretanjem informacija, upadom hakovanjem u sistem, znači to je sve mnogo drugačije nego što je ranije bilo, pa tako onaj jadnik što je osuđen za špijunažu u korist Hrvatske, to je jedna farsa. Šta je čovjek iz Begaljisi ili gde beše mogao da oda Hrvatima? Da. Jadnik koji jedva sastavlja s kraj kraja. Ostao bez posla, palja da honora. On postao špijun, mislim. Znači, to su stvari koje se na osnovu arhaizma špijunskog ovde pokušavaju da predstave kao razlog za sveopštu paranoju. Na svakom koraku špijuni, obaveštene službe, ljudi koji nam rade o glavi, a u stvari radi se zapravo o nečemu što predstavlja pre svega izvod za obaveštene podatke su pre svega informacije koje se mogu naći u javnom prostoru. Analitičari sistema, ne mislim na političke analitičare koji su se namnožili, koji nemaju pojma, to moram da kažem, nekoliko njih koji se pojavljuju, koji su majstori opštih mesta, znači analitičari sistema vrlo lako mogu na osnovu javnih informacija da prikupe one podatke koji su važni za informaciju za koju je on zadužen, naprimjer, da sastavi informaciju o nekim pitanjima za koje ga zadužuje njegov obavešteni odsek koji ga je poslao tu. I oni su, uglavnom, ključne stvari skupljaju legalni obaveštajci. Znači, to su privredni predstavnici, to su vojni atašeji, vojni predstavnici, to su razni drugi članovi ambasada koji su prepuni raznih obaveštenih radnika i oni tu naprosto
te svoje podatke skupljaju na način koji je njima dostupan i to je sasvim dovoljno. Znači, nama ne treba nikakav obavještajni rad da vidimo kakve gluposti se događaju u našoj državi. Najveća tajna bi morala da bude kakvi se ljudi nalaze u vladi Srbije. Ali to nije tajna, to je javna stvar. Ako je to javna stvar, šta može da nanese veću štetu od tog podatka? Kad smo kod štete i ovu celu situaciju trenutnu, mnogi, u stvari narod u Srbiji sve češće doživljava i u najvećoj meri doživljava kao pravljanje neke veštačke panike da bi se nešto drugo sakrilo što će se dogoditi. Tako da je taj strah mnogo veći od svih drugih koji nam se ovde kreiraju trenutno. Da li je to Trepča, da li je to još neki potpis u Briselu, šta je to? To je u stvari nešto što se narod u Srbiji najčešće i pita ovih dana. Pa, dosadašnji tok najnovije srpske istorije u posljednjih nekoliko godina pokazuje da je iza svake afere koja nije razrešena ili koju neko ko je zadužen da razreši nije uspio da razreši, da se valja neka nova afera koja ovu baca u senku. Mi smo prvo imali hapšenje takozvanih terorista u Crnoj Gori, pa smo imali nekoliko proterivanje ili lažno proterivanje nekih obaveštajaca iz Srbije. Čak su u optici bili i ruski obaveštajci. I Rusi, pa su došli lično po njih. Pa onda kasnije imamo aferu koja je izazvana na međunarodnom nivou. Zašto je naša pomoć Siriji otišla ruskim vojnim avionom? Pa je onda pa imamo sad neku vežbu sa... Zajedničkih snaga, NATO-a i... Ne, sa Rusima. A mi sa Rusima, ali NATO u Crnoj Gori u isto vreme. Da, NATO ima 517 specijalaca u Crnoj Gori. Pa onda šef diplomatije vrlo diplomatski rekao, mi smo slobodna zemlja, mi ćemo da vežbamo sa koga hoćemo. Da, to je rekao Dačić. To je Dačić, čovjek koji je rođen za diplomatiju. Rođen. I sad, posle svega imamo atentat. Imamo atentat, nema pokušaja. Sad, zaključak je da nije bilo pokušaja atentata, ali da se nešto spremalo. Onda imamo sad grupe ljudi koji sa oružjem, znači ima oružje na Novom Beogradu, možda će se naći još negde, što bi moglo da znači da se sprema nešto krupno. Najavu bombe. Šta se to krupno sprema? Mi ne znamo dok se to krupno ne javi samo, ili dok ne bude sprečeno, pa se onda javi da je to sprečeno. Ali sve to stvara atmosferu simboličkog vanrednog stanja, gde se praktično, gde će svaka kritika na račun premijera biti proglašena neprijateljstvom. Znači svaka kritička reč biti proglašena neprijateljstvom i dežurni pevci koji kokodaču oko njega, oni će reći, aha, ti si taj koji mrziš premijera. Mislim, premijer kod mene ne izaziva nikakve emocije. Niti ga mrzim, niti ga volim, on je funkcioner, on treba da radi svoj posao. Zašto bi ja volio premijera? Ja volim svoju decu, volim svoje unuke, volim neke žene. Uvek jednu. Uvek jednu, oficijalno. Ali, mislim, odnos prema ljudima koji se bave politikom i koji nose najvažnije funkcije, ne zasniva se na ljubavi ili na mržnji, nego se zasniva na raciju, na racionalnom odnosu prema tome da li je ta politika uspešna ili nije. Veliki broj ljudi smatra da nije, nezavisno od agitpropa i od ovoga, kao mi smo najbolji na svetu. Nismo najbolji na svetu, to nije tačno, ali dobro, to je priča, mi ćemo saznati to, da li smo bolji od drugih ili je bolje od sebe iz prošle godine, kad nam bude bolje, nije nam bolje. Nešto smo uprskali opet. Ne, nešto ne valja. Nešto ne radimo kako treba. Ne valja kako treba i onda smo vjerojatno krivi premijeru. Dakle, on je taj koji može da nas izgrdi, koji može da nam drži lekcije, koji može da nam kaže da ne valjamo, koji kaže da su drugi bolji od nas, kada se ugledamo na Slovence kako u poljoprivredi. Kako prave dobra vina od naše grožđa. Da, kako, ne, od Slovenaca učimo poljoprivredu, recimo, od Etiopljana možda učimo kako se prave sarme. Sarme, da. Da, to je zanimljivo. Od ovih, od Papue Nove Gvineje, kako se igra vaterpolo. Vaterpolo, da. To su stvari koje moramo da učimo od nekoga. Od protestanata da se učimo pravoslavno. Da. I što kaže naš prijatelj Bojičić, kako kaže
ovi se muslimani ne ponašaju hrišćanski. Uopšte se ne ponašaju hrišćanski. U najboljem vjeru, jasno. To je sjajna misao, dobro. Lale skroman je to. Skroman, on to kaže i on to ne širi na velika zvona, crkvena. Crkvena zvona. Pa evo kad smo govorili malo pre šta ko radi iz premijerovog okruženja, da ne propustimo jednog najkreativnijeg tamo, to je gospodin Vulin, sa 2 O ga pišu. Eto, on je sad izjavio nešto što prosto čovjek da se zamisli, da treba da se zamišlja oko toga. On je rekao da napad na premijera kreira ambasador američki, ali bez znanja Sjedinjenih Američkih Država. To znači neko lično neprijateljstvo, kako ja mogu to da shvatim i da razumem. Ne, to niko ne može. To što Vulin govori, to niko ne može da razume, ja mislim čak ni Vulin u nekoj drugoj, sledećoj fazi. Znači on ne razume, on je naprosto čovjek inspiracije, čovjek trenutka i on svoju antologijsku misao saopšti u jednom dahu, a onda mu dolaze drugi misli na pamet. On je čovjek još iz 48. godine, iz onog perioda kada je svaka reč mogla da bude upotrebljena kao razlog za uzbunu i za strah. Ili od napada sa strane ili od nekih sila koje dolaze da nas sruše i to uopšte i za premijera uopšte nije dobro da ima ministra koji se na taj način na vrlo primitivan, nelogičan, neargumentovan način sukobljava sa ambasadorom jedne zemlje bez ikakvih dokaza, bez ikakvih, nema tu nekih dokaza da je Scott, ili skat, kako ga ljudi pokušavaju da izbjegnu analogiju sa značenjem, sa etimologijom koja važi u našem jeziku, da je on na bilo koji način čovjek koji radi nešto lično protiv Vučića. Ja mislim da je po Vučića daleko opasniji Vulin nego Scott. Vulin je taj koji kao što Lenjin kaže, ako nam neko dođe glave, to će biti mangupi iz naših redova. On takve ima na pretek i oni su za njega mnogo opasniji nego ljudi koji mu ukazuju na greške, koji mu ukazuju na višak narcizma koji on posjeduje. Koje on ne želi da sluša. On to želi da sluša. On želi da sluša samo ove servilne njegove seize koji mu nanose zastrašujuću veliku štetu i to, nažalost, ili na sreću, to ne može da traje beskonačno dugo. To može da traje... Samo od sebe da sluša. Postoji mislim da je Abraham Lincoln rekao za odnos prema javnosti, jedna misao koja glasi ovako: vi možete sve ljude varati neko vreme. Vi možete sve ljude varati neko vreme. Vi možete, ali ne možete sve ljude varati sve vreme. Znači, neke ljude sve vreme, sve ljude neko vreme, ali ne možete sve ljude sve vreme. Znači, to je nešto što se ne prolazi na duže staze. Pa ne prolazi, Vulin će biti deo apsurdne srpske istorije sa svojim izjavama koje mogu da budu sumanute i besmislene i nesuvisle, kako su privatne, ali one nisu privatne. Čovjek govori, on govori u ime vlade i niko ne kaže da on ne govori u ime vlade. Ako on govori u ime vlade, to je jako opasno. I on to rekao u kafiću nekom, pa ajde. Ne, možda mogu pomisliti da govori među prijateljima, kao ja, na primjer, pričam negde, ko mene sluša šta ja pričam. Čiča nešto priča, šta mu padne na pamet, a ja nemam nikakvu funkciju, moja funkcija je da radim nešto u javnosti. Ti si pod otkazom i ti sad možeš... Ne, pa bio sam više puta pod otkazom, sad sam sam dao, ali uvek je to. Uvek je ta... To otkazno stanje. I tako sada... Bez pobune ništa, ne postoji. Ništa bez pobune, pa makar lično, svako za sebe da se pobuni. Protiv žene se pobuni, šta ti hoćeš, šta ti reći. I ta oklagija nije to baš tako najstrašnije što može se... Gore je kad se ona pobuni protiv mene, onda su posljedice mnogo gore. Sad moram da uozbiljim ponovo i da pitam šta je veće zlo za nas, Hillary ili Trump? Mislim, ne za nas dvoje, nego za nas kao Srbe. Pa ne bih ja govorio... Malo je i previše se o tome priča. To je jedan veliki sistem koji funkcioniše po svojoj korporativnoj, imperialističkoj inerciji i on ne može da zavisi od ličnosti. To su uglavnom nijanse. Te ličnosti same po sebi ne donose
ne donose kapitalne odluke. Kapitalne odluke se donose u Americi, to je poznato u centrima moći koje su daleko moćniji od američkih predsjednika. I koji su isti bez obzira na to koji je predsjednik u većini. Dakle, mi smo imali ranije u kampanjama predizbornim, imali smo strah od Regana, na primjer, koji je imao tu violentnu, agresivnu, militantnu retoriku, kao glumac, kauboj, recimo, drugorazredni glumac koji igra epizodne uloge. Imali smo tamo kombinaciju Nixona i Goldwatera u svoje doba, kad je posle smrti Kennedyja. Imali smo mnogo tih predsjedničkih kandidata koji su bili agresivni, neki od njih su pobedili, neki su izgubili, ali to nije uticalo na spoljnu politiku. Imali smo Clintona koji je bio u svojoj mladosti zelen, dakle bio je u antiratnoj frakciji, nije išao u vojsku, ali je on i još drugo njegovo društvo, Joška Fischer pa Tony Blair, oni su bili najagresivnija grupacija, ajde da ne kažem državnika, to je suviše kompliment za njih, u poslednjoj deceniji 20. veka. Dakle, ta vrsta prethodne biografije nema prevelikog značaja za Ameriku. Trumpa optužuju da je površan, da je nasilan, da je neozbiljan, ali i da ne zrači nekom preternom inteligencijom. Ali imali smo Georgea Busha mlađeg, koji nije znao pravilno da govori. Znači, i on je bio uspešan predsjednik, imao je dva mandata, čak je na osnovu 2 elektora, znači glasa, jako je Al Gore imao više glasova, ali ovaj po njihovom sistemu 2 elektora više i posle prebrojavanja koje je trajalo skoro 21 dan, 3 nedelje, on je postao predsjednik. I imao i drugi mandat. Sa najviše gafova predsjedničkih. Pa mislim, lakše je bilo izbrojati rečenicu u kojima nije bilo gafova. Ko je pravilno rekao, da. Da. I on je bio predsjednik, zato što ta država jeste predsjednička, on je predsjednik države i predsjednik vlade, znači ne postoji kancelarska vlast, nego to je predsjednička država, ali ona funkcioniše na pravilima koje su uspostavljene davno i gde razlike između toga da će biti Clinton ili Trump, da su one uglavnom simbolične i da će ta politika, imperijalna politika, odvijati sa manje ili više agresivnosti, zavisi od toga koliko druga strana pruži prostora za to. A Rusija očigledno ima sve manje volje da pruža takav prostor i oni se Rusije plaše zbog toga što je Rusija kao jedinstvena sila daleko mobilnija nego NATO alijansa. NATO alijansa ima neki štab, ali ona ima koordinaciju, pa ima saglašavanje. Ima čak i sukobe između. Ima sukobe između članica. Ovi imaju mobilan generalštab koji može da dejstvuje u jednom trenutku. I to je ono što njih plaši. Za svaku akciju oni moraju da imaju koordinaciju, da skupljaju snage, da se dogovaraju, da transportuju te snage. Rusi već sve to imaju i Rusi su svesni, oni još uvek nisu najveća sila na svetu. Amerika jeste najveća sila na svetu ako se mere resursi, ali opasno može da ih ugrozi i zbog toga oni vode računa. Deluju vitalniji, pokretniji, kako bi rekla, upotrebljiviji. Deluju mobilnije, elastičnije i u posljednje vreme deluju vojnički modernije, jer su u stanju da svojom politikom i svojom vojnom strategijom, pomeranjem snaga, težištima, izjavama, agresivnim izjavama, znači ako neka članice NATO-a pokušavaju da Rusiju opkole sa svojim raketnim sistemima, to su odgovarajuće vrlo agresivne izjave. Čak za Norvešku. Vi ste za nas, dok ste bili u Norveškoj, vi ste Norveška, sad ima tamo rakete ili neki drugi, vi ste za nas meta. Legitimni cilj, da. Vi ste za nas meta. Eto, to je to. To nikog ne ostavlja ravnodušni. To ima veću snagu, ta jedna rečenica, ako se izgovori iz pravih. Da, ako to kaže... Nego, ne znam ko je naoružanje. Ako to kaže imperator koji je najmoćniji u ovom trenutku, dakle. Da, neko ko nije Vulin. Neko ko nije Vulin, pa sad Vulina... Sad bilo ko. Vulina treba shvatiti ozbiljno samo zbog toga što je
to vrhunska nesuvislost. Znači, to je ozbiljno, zato što dolazi iz vlade, inače to bi bilo ovako jedna... To ovako malo zastrašno. To bi bila jedna budalaština na koju niko ne bi obratio pažnju, mislim, naravno. Da, nećemo više govoriti o ovim temama, ja mislim da smo dosta ispričali, hoću malo da se opustim i da popričamo o literalnom radu Ljubodraga Stojadinovića. Jer nismo prekoračili vreme? Pa jesmo, ali kako sad zaustaviti se? Ja ću da pogledam producenta da vidim da li imamo još... Još kaže ovoliko, ne znam što to znači. Dobro. A u literaturi, ja? Aha, ima nešto. U literaturi. Pomenut ću knjigu o Ratku Mladiću, koju si napisao. Ratko Mladić između mita i Haga. Pa to je, knjiga je nastala 2006. godine. Ona je rezultat višegodišnjih istraživanja, moram to da kažem. Ali i okolnosti da sam ja Ratka poznavao još dok je bio kapetan prve klase. Znao sam ga kad je bio običan oficir, dakle, bio je Ratko Mladić, ali nije bio komandant Vojske Republike Srpske. Ja o Ratku Mladiću nisam pisao niti ode, niti sam buzdizao, niti sam ga bacao u prašinu. Ja sam pisao, želeo sam da budem objektivan, da pišem o njemu onakvom kakav on zaista jeste. Da li sam u tome uspio ili nisam, ja to ne znam, ali knjiga je štampala Politika i Narodna knjiga u 30.000 primjeraka i mislim da je prodato celo izdanje i još nešto je doštampavano bez mog znanja, ali nema veze. To se tako radi. To se tako radi, da. Štamparija prazna. To ćemo temu ostaviti i ja ću te zamoliti da dođeš da jednu emisiju posvetimo tome. Može. Jedan ovako lepi iscrpen razgovor. Ne bih htjela da preko toga ovako samo pretrčimo. Dobro. A sada pređemo na jednu satirični roman koji sam, ja koristim svaku priliku da se hvalim, pa evo pohvalit ću se da sam prisustvovala toj promociji u Službenom glasniku prošle godine. Jeste. Bilo je izuzetno zanimljivo, zanimljivi govornici, zanimljiva knjiga. Reč je o satiričnom romanu Lakši oblik smrti, sećanja pukovnika Misirače. Dakle, izdanje Službenog glasnika. A ono što je bilo zanimljivo što si ti tamo okupio, onako baš je bio guž, okupio si kolege novinare, kolege satiričare, pa kolege oficire penzionisane. Da, bilo je. Pa nemoj sami. Onako šaroliko društvo. Ne, oni su došli sami, nisam ih ja okupio, da. Pa da, svi smo mi došli sami, samo smo eto došli do nas. Inače ti se ovako ozbiljno baviš tim literarnim radom, ali ovo je meni bilo, ova knjiga izuzetno zanimljiva, zato što je nekako spojila te neke tvoje sklonosti u jednu priču o vremenu, ali ono što je meni, što ću sad pročitati našim, citirat ću kolegu Vojčića koji smo već pomenuli nekoliko puta, pošto nam je on u ježu šef, pa moramo. Koliko nam je rekao? Bez šefa ništa. 3 puta je rekao najmanje da moramo da ga pomenemo. Pa dobro, više puta je bilo. Bilo je više puta, lajde još jednom, da odradimo. Šta je on rekao tom prilikom kada je govorio o tvojoj knjizi? Kaže, ja bih Ljubinu knjigu pročitao u jednom dahu, da usred tog zadovoljstva nije zazvonio telefon, a kad mi se oglasi telefon, ja poput većine Srba izdahnem. Da. A onda je rekao nešto što je predložio da bude slogan pod kojim bi izdavač trebalo da nudi čitaocima tvoju knjigu. Kaže ovako, ako su se pobede Vojvode Mišića proučavale na vojnim akademijama, onda bi se iz memoara pukovnika Misirače moglo naučiti sve o našim porazima. Pa jeste, to je otprilike, tamo stoji na početku knjige da sve što u ovoj knjizi liči na zastrašujuću budalaštinu zaista se dogodilo. Znači, samo moja fikcija se samo bavila običnim životom, to sam izmislio, što liči na ono normalno. A sve ono što liči na fantastičnu, kako bih rekao, kreaciju nekog mračnih sila, raznih sila, vidovnjaka, vilenjaka i drugih, to se dogodilo i to je nešto što mene fasciniralo. Ljudi otprilike misle da sam ja to izmislio, ali ja to nisam bio u stanju, moram da priznam da nisam u stanju. Ja sam samo pripisivao ono što se događalo i ti ljudi koji su želeli da obaraju avione koncentracijom patološke zlovolje, oni su zaista dolazili kod mene i zaista su im pričali o svojim idejama. Ali dobro, da ne bih prepričavao, ja ću da isto kažem. Knjiga je, inače, evo da kažem, ušla je među 30 za Ninovu nagradu, ali
nije išlo dalje, da li zbog kvaliteta, da li zbog toga toga se lobirati. Što ja nisam imao nikoga da govori za mene, niti moj izdavač, niti književni lobby, niti jer oni, naprosto ja sam bivši oficir, oni ljudi koji su mnogo, ne mislim na pisce, nego neki ljudi koji su elementarno nepismeni, oni smatraju da ja nemam pravo da pišem jer sam bio oficir. To je otprilike stav te polu ili nadri literarne čaršije. Pa dobro, ne bi me onda čudilo da počne i Vulin da objavljuje knjige. Objavio? Jeste. Ti imao roman na sajmu? Nemoj da pričam. Jeste objavio. To je strašno. Neću dalje ni da se raspitujem, nije mi trebalo da saznam ovu informaciju. Jeste objavio je roman. Bio je na sajmu. Roman još. Roman na sajmu, ne znam o čemu. Ne znam ko, pa ja mislim da nije on to, ne znam. Ja Klaudije. Ja Klaudije. Prvi deo. Pa da, prvi deo. Prvi deo, to se nastavlja. Dobro. Još jednu rečenicu ću samo reći o toj knjizi, pa ćemo i oko toga još jednu emisiju da napravimo. Biće ovo serijal, poštovani gledalci. Dakle, ovako kaže, tih sudbonosnih, istorijskih, apokaliptičnih 78 dana stalo je na 300 strana, a ljubav bi sigurno rekao bolje nego da je bilo obrnuto. Jesam, pa dobro, ne znam ja šta bih rekao to, Lale misli da bih ja tako bolje rekao. Nego 300 dana na 78. To nije samo o bombardovanju, to je i o svemu onome što je prethodilo. Naravno, ja nisam amnestirao ni one koji su to uradili, ali nisam amnestirao ni naše budale na važnim mestima, moram to da kažem, koje su, ako ne doprinjale tome, ali nisu znale kako, na koji način da se amortizuje ono što je bilo velika pretnja, znači kad je postojala mogućnost da se to uradi i na koji su način organizovali tu našu nesrećnu vojsku i sve drugo što se radilo, ali dobro, to treba. Sve je bilo tako napako da amnestirati jednu ili drugu stranu bi bilo dezinformacija. Apsolutno. Apsolutno, ali evo na kraju šta da kažem, drago mi je što si se odazvao mom pozivu pod pretnjom privođenja. Nisam ti od ove. Nisi od i ovaj put. Eto, pošto ja znam da si ti trenutno bez posla, ukoliko se zaželiš nekog otkaza, evo ja ti nudim da dođeš na naš radio pa da vidimo šta može se uradi u tom. Jer znaš da bi došao mora da odeš, da bi dao otkaz moraš da se zaposliš pa tako porazgovarat ćemo. Evo ako to ponuda je prihvatana. Eto, fino, lepo. I ako ništa ne radim sada. I onako ništa, pa da, znači... Neke ponude sam odbio, ali tebe ne mogu. Ti si mi ponudila ono što se ne odbija. Ono što sam se setila šta je to. Ljubo, čestitam. Hvala ti, poštovani gledalci i slušalci Radija Snaga naroda. Bio je ovo naš gost, Ljubodrag Stojadinović. Nadam se da ste uživali koliko ja u ovom razgovoru.